Bonjour, bonjour chers amis, bonjour chers élèves, dobar dan dragi prijatelji. U ovoj video lekciji bavit ćemo se francuskim imperativom. Krećemo. Imperativ ili zapovedni način najčešće ima oblik prezenta bez lične zamenice. Kao i u našem jeziku, postoje oblici za drugo lice jednine i prvo i drugo lice množine, i imperativ iskazuje naredbu, želju ili zapovest. Evo i prvog primjera. Danse avec moi. Danse avec moi. Ova rečenica znači pleši sa mnom. Imperativ sam obojio žutom bojom i ovdje je u drugom licu jednine. Drugi primjer. Allons au cinéma. Allons au cinéma znači hajdemo u bioskop. Allons, to je imperativ od glagola aller, prvo lice množine. Treći primjer. Écoutez bien le dialogue. Écoutez bien le dialogue znači pažljivo poslušajte dijalog. Écoutez je oblik imperativa od glagola écouter, što znači slušati, za drugo lice množine. Kao što i sami vidite, imperativ podsjeća na prezent. Evo i oblika nekih glagola u imperativu. Prvi glagol je chanter, pevati. Pevaj se na francuskom kaže chante. Pevajmo chantons. Pevajte, chante. Što u stvari ovdje uočavamo? Da je nastavak za drugo lice imperativa e, za prvo lice množine ons i za drugo lice množine ez. Chante, pevaj, chantons, pevajmo, chante, pevajte. Ovdje uočavamo u stvari da je nastavak za drugo lice jednine isti kao i za prezent, s tim što smo odbacili slovo s. Tu chante, piše se sa es na kraju, u imperativu odbacujem slovo s i ostavljam slovo e. Chante, chanton, chante. Evo glagola acheter, kupiti. Kupi se kaže achète. Kupimo, acheton. Kupite, achete. I ovdje uočavam da sam iz prezenta odbacio slovo s, zadržao e. Nastavak za imperativ za drugo lice jednine kod pravilnih glagola je e, kod prvog lica množine ons i kod drugog ez. Achète, acheton, acheter. Glagol faire znači raditi. Zadržao je oblike iz prezenta i zvuči ovako. Fait, radi, faisons, radimo, fait, radite. Fait, faisons, fait. Ponovite više puta kako biste i lakše memorisali oblike glagola u imperativu. Evo imperativa glagola écrire. Écrire znači pisati. Piši se kaže écrit. Pišimo. Écrivons, pišite, écrivez. Znači, écrit, écrivons, écrivez. Uočavamo da imperativ glagola écrire je isti, ima isti oblik kao i prezent glagola écrire, samo bez lične zamenice. Être, biti. Budi se, kaže, soit. Budimo, soyons, budite, soyez. Soit, soyons, soyez. Soit, soyons, soyez. Uočavamo da imperativ glagola être uopšte ne podsjeća na prezent, nema takav oblik pa ga učimo na pamet. Glagol avoir znači imati. Imaj se kaže e. Imajmo, ayons, imajte, ayez. E, ayons, eje. I ovdje vidimo da glagol avoir u imperativu ne podsjeća na prezent, pa ga učimo na pamet.
Et ayons ayé. Evo glagola venir, doći. On ima isti oblik u imperativu kao što ima i oblik u prezentu, samo što smo odbacili ličnu zamjenicu. Dođi se kaže vjan. Dođi vjan. Dođimo venu, venu i dođite vene. Znači pamtim, ponavljam, venir, vjan, venu, vene. Evo i glagola ale, ići. Idi se kaže va, idimo alun i idite ale. Va, alun, ale. Va, alun, ale. Glagol prendre znači uzeti, pojesti, popiti. Uzmi se kaže prend, prend, uzmimo, prenons, prenons, prenons i uzmite prne. Kao što se vidi iz priloženog, najlakše gradimo imperativ kod glagola na er, jer su oni pravilni. Kako gradimo imperativ? Pa tako što od nastavka, od infinitiva glagola odbijemo er i dodamo nastavke, za drugo lice jednine je e, a za prvo lice množine ons i za drugo ez, odnosno e, ons, e, z. Kod ostalih grupa glagola imperativ se uglavnom uči na pamet. Ali, ukoliko poznajemo dobro oblike glagola u prezentu, to jest prezent kao vreme, lako ćemo naučiti i znati i imperativ. Evo negacije glagola u imperativu. Negacija glagola u imperativu gradi se tako što se ispred glagola u imperativu stavi n, a iza glagola pa. Pamtim, n, pa. Ne bavarde pa, znači ne brbljaj, ne pričaj. Ne bavarde pa. Ne conduisez pas trop vite. Ne vozite prebrzo. Ne conduisez pas trop vite. Kao što i sami vidite, negaciju sam obojio žutom bojom. Ne stavio ispred oblika glagola u imperativu, a pa iza. Ne bavarde pas, ne conduisez pas trop vite. Pamtimo i ovo. Ako glagol počinje na a, e, i, o, u ili aš, ispred glagola stavljam n sa apostrofom, a iza glagola pa. Ovo je pravilo koje važi i koje znamo još od petog razreda. N'allez pas au magasin, j'ai déjà fait des achats. Znači, nemojte da idete u prodavnicu, ja sam već išao u kupovinu. N'allez pas au magasin, j'ai déjà fait des achats. Zašto en sa apostrofom? Zato što glagol aller u drugom licu množine imperativa počinje slovom a. Idemo dalje. Evo oblika imperativa povratnih glagola. Se promener, šetati se. Se promener. Prošetaj se, kaže se promène-toi. Promène-toi. Prošetajmo se, promenons-nous. Promenons-nous. Prošetajte se, promenez-vous. Promenez-vous. Uočavamo da povratna zamjenica ide iza glagola i da je ono t, tu te promène, prešlo u toi. Povratna zamjenica t prešlo u toi. Ponavljam još jednom. Se promene, šetati se. Promène-toi, promenons-nous, promenez-vous. Promène-toi, promenons-nous, promenez-vous. Evo glagola se réveiller, probuditi se. Probudi se, kaže se réveille-toi. Réveille-toi. Probudimo se, réveillons-nous. I probudite se, réveillez-vous. Se réveiller, réveille-toi, réveillons-nous, réveillez-vous. Evo imperativa povratnih glagola u negaciji. Ne pas se promener znači ne šetati se. Ne te promène pas, ne šetaj se. Ne nous promenons pas, ne šetajmo se.
Ne vous promenez pas, ne šetajte se. Ne stoji ispred povratne zamjenice, pa iza glagola. Je relis, čitam ponovo. Ne te promène pas, ne nous promenons pas, ne vous promenez pas. Ne pas se disputer znači ne svađati se. Dao sam još jedan primjer povratnog glagola. Ne svađaj se, kaže se ne te dispute pas. Ne te dispute pas. Ne svađajmo se, ne nous disputons pas. I ne svađajte se, ne vous disputez pas. Još jedan put obratite pažnju na negaciju. Ne stoji ispred povratne zamjenice, pa iza glagola. Čitam još jedan put. Ne te dispute pas, ne nous disputons pas, ne vous disputez pas. Hajde da učimo na lakši način. Kod običnih glagola prvo obratimo pažnju na prezent. Tu parles lentement znači ti pričaš lagano, ti pričaš polako. Tu parles lentement. Ako odbacim ličnu zamjenicu tu i odbacim ovo s iz nastavka es, odnosno es, dobit ću imperativ glagola. Imperativ ću napraviti od ove rečenice koji će zvučati i izgledati ovako. Parle lentement, govori polako. Parle lentement. Šta u stvari je cilj ove vežbe? Da se setimo i da zapamtimo da ukoliko poznajemo prezent, dobro poznajemo prezent, lako ćemo savladati i imperativ. Evo sljedećeg primjera. Vous chantez doucement. Vi pevate tiho. Vous chantez doucement. Ako odbacim ličnu zamjenicu vous, ovdje sam je poprečnom crtom odbacio, dobit ću imperativ koji će zvučati ovako. Chantez doucement. Chantez doucement. Pevajte tiho. Uočavam da sam zadržao oblik prezenta. Chantez. Pevajte tiho. Chantez doucement. Sljedeći primjer. Tu attends le train de 8 heures. Ti čekaš voz koji ide u 8 sati. Ako odbacim ovo tu, dobit ću imperativ, oblik glagolu imperativu i ta rečenica će značiti sačekaj voz u 8. Attends le train de 8 heures. Attends. Attends. Ovdje imam nastavak s, ne odbacujem ništa, samo preuzimam prezent. Tu attends le train de 8 heures. Attends le train de 8 heures. Sačekaj voz u 8. Vous rentrez à 9 heures du soir. Vi se vraćate kući u 9 uveče. Vratite se kući u 9 uveče se kaže rentrez à 9 heures du soir. Rentrez à 9 heures du soir. Uočavam da sam preuzeo prezent. Iz rečenice vous rentrez à 9 heures du soir. Što se negacije tiče, evo rečenica u negaciji. Vous ne bougez pas, to znači vi se ne mrdate, vi se ne krećete. Vous ne bougez pas. Ne mrdajte se, kaže se. Ne bougez pas. Ne bougez pas. Vidite da sam u stvari samo preuzeo glagol u negaciji. Ne bougez pas. Ne mrdajte se. Drugi primjer. Tu ne bavarde pas. Ti ne pričaš, ne brbljaš. Bavarde je parler trop. Tu ne bavarde pas. Ti ne brbljaš, ne pričaš. Ne brbljaj se kaže ne bavarde pas. Ne bavarde pas. Šta se desilo? Odbacio sam zamjenicu tu iz prezenta i odbacio slovo s iz nastavka. Znači, ne bavarde pas. Tu ne lis pas ce roman. Tu ne lis pas ce roman. Ti ne čitaš taj roman. Ne čitaj taj roman, se kaže ne lis pas ce roman, ne lis pas ce roman. No, ispred glagola pa iza. Šta zaključujem? Odbacio sam ličnu zamjenicu od prezenta. Tu, l i s ostaje, li je li. Zašto? Zato što je nastavak is, a ne es. Znači, još jednom ponavljam.
Nastavak s iz prezenta u drugom licu jednine prelazi u samo slovo e, u e u imperativu. Ne lis pas ce roman, ne čitaj taj roman. Nous ne crions pas, mi ne vičemo. Ne vičimo se kaže ne crions pas, ne crions pas. Šta se desilo? Odbacio sam zamenicu nu, prepisao ostatak i dobio imperativ. Ne crions pas. Idemo dalje. Povratne glagoli. Kad su u pitanju povratne glagoli, nešto je malo komplikovanije, ali je također lako. Evo rečenice jedne sa povratnim glagolom u prezentu. Tu te lèves à 8 heures du matin. Ti ustaješ u 8 ujutru. Tu te lèves à 8 heures du matin. Odbacio sam lično zamjenicu tu. Ali da vidim šta se daje. Odbacio sam i slovo s iz nastavka es. Hajde vidimo šta smo dobili. Lève-toi à 8 heures du matin. Lève-toi à 8 heures du matin. Ustani u 8 ujutru. Ovo t, povratna zamjenica t, prešla je u toi u imperativu. Hajde da pogledamo još neki primjer. Vous vous réveillez tôt, vi se budite rano. Probudite se rano, kako se to kaže? Réveillez-vous tôt. Šta se desilo? Ako znam prezent, znam oblik glagola se réveiller za drugo lice množine, odbacim zamjenicu vu, zarotiram, tako što će povratna zamjenica ići iza glagola, tako dobijem imperativ. Réveillez-vous, probudite se. Réveillez-vous tôt, probudite se rano. Idemo dalje. Vous vous asseyez, vi sedate, vi sedite. Vous vous asseyez. Odbacimo zamjenicu vu iz prezenta i dobijemo asseyez-vous. Povratna zamjenica iza glagola. Asseyez-vous, sedite. Vous vous asseyez u prezentu, u imperativu. Asseyez-vous. Nous nous levons, mi ustajemo. Ustanimo. Levons-nous. Levons-nous. Šta smo radili? Odbacili ličnu zamjenicu nu iz prezenta i prebacili povratnu zamjenicu iza glagola. Levons-nous, ustanimo. Evo i negacije. Vous ne vous disputez pas avec maman. Vous ne vous disputez pas avec maman. Vi se ne svađate sa mamom. Ne svađajte se sa mamom, naslučujete. Odbacili smo zamjenicu vous i prepisali. Ne vous disputez pas avec maman. Ne vous disputez pas avec maman. Vraćamo se. Ukoliko dobro poznajemo prezent, povratni glagola ili obični glagola, lako dolazimo do oblika za imperativ. Uglavnom se sve svodi na prepisivanje, odnosno na izgovor nečega što već znamo. Ne vous disputez pas avec maman, ne svađajte se sa mamom. Nous ne nous dépêchons pas, mi ne žurimo. Kako ćemo reći ne žurimo? Nemojmo da žurimo. Ne nous dépêchons pas. Ne nous dépêchons pas. Dalje. Tu ne te lèves pas tard. Tu ne te lèves pas tard. Ti ne ustaješ kasno. Nemoj da ustaješ kasno, se kaže ne te lèves pas tard. Ne te lèves pas tard. Evo i rečenica koje treba znati, koje treba razumeti kada ste u učionici. Vezano je za školski kontekst. Présente-toi, s'il te plaît. Présente-toi, s'il te plaît. Predstavi se, molim te. Ouvre la porte. Ouvre la porte. Otvori vrat. Ferme la porte. Ferme la porte. Zatvori vrata. Ouvre les fenêtres. Ouvrez les fenêtres. Otvorite prozore. Fermez la fenêtre. Fermez la fenêtre. Zatvorite prozor. Viens au tableau. Viens au tableau. Izađi pred tablu.
Venez au tableau. Venez au tableau. Izađite pre tablu. Écris le mot danser. Écris le mot danser. Napiši reč danser. Écrivez. Pišite. Écrivez. Répète la phrase. Répète la phrase. Ponovi rečenicu. Dansons et chantons ensemble. Dansons et chantons ensemble. Plešimo i pevajmo zajedno. Ouvrez vos livres. Ouvrez vos livres. Otvorite knjige. Ouvre ton livre à la page 10. Ouvre ton livre à la page 10. Otvori knjigu na 10. strani. Sortez de la classe. Sortez de la classe. Izađite iz učionice. Sortons dans la cour de l'école. Sortons dans la cour de l'école. Izađimo u školsko dvorište. Allons en ville. Allons en ville. Hajdemo u grad. Écoutez de la musique moderne. Écoutez de la musique moderne. Slušajte modernu muziku. Écoutons cette chanson. Poslušajmo ovu pesmu. Écoutons ce dialogue. Poslušajmo ovaj dialog. Écoutons cette vidéo. Poslušajmo ovaj video. Écoutons ce clip. Poslušajmo ovaj klip. Écoute-moi bien. Écoute-moi bien. Slušaj me dobro. Promenez-vous un peu dans le parc. Promenez-vous un peu dans le parc. Prošetajte se malo po parku. Répétez les mots. Répétez les mots. Ponovite reči. Répétons. Répétons. Ponovimo. Écoutez attentivement. Écoutez attentivement. Slušajte pažljivo. Écoutez bien. Écoutez bien. Dobro poslušajte. Écoutons ensemble. Écoutons ensemble. Poslušajmo zajedno. Lis la troisième question. Lis la troisième question. Pročitaj treće pitanje. Lisons le dialogue. Lisons le dialogue. Pročitajmo dialog. Lisez le texte. Lisez le texte. Pročitajte tekst. Danse avec moi. Pleši sa mnom. Danse avec moi. Chante avec nous. Chante avec nous. Pevaj s nama. Viens avec moi. Viens avec moi. Pođi sa mnom. A viens avec nous. Pođi sa nama. Viens avec nous. Répondez aux questions. Répondez aux questions. Odgovorite na pitanja. Fais de la gym. Fais de la gym. Radi gymnastiku. Faisons du sport. Faisons du sport. Bavimo se sportom. Faites attention. Faites attention. Obratite pažnju. Faites l'exercice 5. Faites l'exercice 5. Uradite vežbu broj 5. Prête-moi ta gomme. Prête-moi ta gomme. Pozajmi mi gumicu. Coche la bonne réponse. Coche la bonne réponse. Obeleži tačan odgovor. Mettez les mots dans le bon ordre. Mettez les mots dans le bon ordre. Poređe pravilno reči u rečenici. Efface le tableau.
Efface le tableau au brichetable. Ne t'inquiète pas. Ne t'inquiète pas, Nebrinise. Ne vous inquiétez pas. Ne vous inquiétez pas, ne brinite se. Eto, toliko za danas o imperativu. Imate dosta korisnih rečenica koje mogu da se koriste u školskoj sredini. Zapratite kanal, ne košta ništa, meni mnogo znači. Abonnez-vous et merci.